evo nas, letimo, uvek mi smo zajedno, stalno prati nas i zvezdani sjaj. Dobar drug uvek tu, u dobru i u zlu, zato i ti ruku nama daj. Da poletimo ritem muzike, ne postoje prepreke. Mi smo magične bi, i figuri bila. Mi smo magične bi, zet naša čarobna krila. Slobodno jezde, kamo gde se rađaju zvezde, za uvek, jer mi smo magične. Triksice kuju plan za osvetu Vinksicama, a ovaj put na meti je Devna, nimfa Domina. Nakon što je probuđena, zmej Dubina krenula je u napad na Domino utvrđenje. Vinksice su morale da podsete Devnu da su njene moći i dalje jake, baš kao nekada. Hej, čao! Čao! Kako bila na odmor? Super! Super, majca! Stvarno, dobro radiš! Možda imam pojemšku gola, strašta! Konačno smo ponovo ovde, ne mogu da veruju! Ni Kiko ne veruje! Hajde, Kiko, prati trag! Noćas oka nije sklopio od uzbuđenja i jedva je čekao da krenemo! O, Devna! Pa bit će ti super ovde! Mora da si jako uzbuđena što ćeš predavati na Alfeji! Pre bih rekla da sam nervozna. O, ne razumem zašto si nervozna. Ti ćeš biti sjajna profesorka istorije magije. Ako neko zna istoriju magije, pa to si ti. Hvala ti, Glob. Samo ne znam što da radim s ovom početničkom nervozom. Kiko je u pravu. Samo napred, ponosno i sigurno u sebe. Ovo će biti jedna uspešna godina. Imamo novu nastavnicu istorije magije. E, tako je znam. Jesi ga videla? Da. Vidi nove učenice i one će biti vile kao i mi. I njima je potreba neko na koga mogu da računaju. A ti si baš takva osoba, Defna. Zar to nije sjajno? Naravno, ali ja sam trenutno u strašnoj frci. Devojke, prže malo, prže malo. Ovo nije žurka. Priđite ovamo. Odmah, gospođice Griselda. O, ne, ne, profesori. Mislila sam na učenice. Hajde sada, slušajte me pažljivo. Devojke, slušajte kad vam govorim, to je pravilo broj jedan. O, neke stvari se nikada ne menjaju. A sada, rasporedit ću vas po sobama, pratite me. O, dome, slatki dome. Hej, Bloom, čao. Čao, Mjuza. O, opet vidimo. Pa, kako ti se čini? Ne mogu da verujem da ste se već smestili. Čini mi se da je ovde postalo prenatrpano. Meni se čini da je baš prijatno i intimno. Pre bi se reklo prijatno i haotično. Morat ćemo malo da preuredimo. Da vidimo. Tako, sklonit ćemo prazne kofere. Kiko! Gde je Stella? Gore u sobi radi. Tako, završila sam sa vežbanjem. Oh, wow! Moramo da proverimo šta se dešava. Sve ove učenice su izašle iz Steline sobe. Wow! Wow! Hej, pogledajte! Wow! Wow! Šta li je Stella sada smislila? Stelin modni butik! Nemojte samo pratiti modu, budite moda! Modni butik? Ovde je Alfej! Sledeća! To moram da vidim sobstvenim očima. Ne mogu da verujem. Moram i ja da vidim.